Jel već nešto ispod? Jel već nešto ispod? Jel ti se nešto? Jel već nešto ispod? Jeste malo gluvi vas dvoje? Jeste, da. Normalno. Dobar dan. Dobar dan, Bokane. To je ta ekipa, to su slušešti. Ljudi, pre početka klipa želim vam kažem jednu stvar. Šta god da kupite sa shopa, do kraja dana, dobijete gratis pop socket. Ima raznih, nice. Ima raznih, crvenih, zelenih, belih, crnih, ima tu još nekih koje ja nisam doneo, ali rekao samo da vam pokažem, tako da, ako nešto poručite, dobijete pop socket gratis. Ušlite tu jednu 450 dinara. Naci, pošto pop socket? 450. 450 dinara jedan, dobijete ga gratis. Tako da, trk na shop, kupite nešto, evo Bokan sebi izabrao njegov najbolji, karakondžar zeleni, pa, nastavljamo s klipom. Dobar dan, dobri ljudi, evo nas posle dugo vremena opet u klipu, sa nama je Bokan Dušan sa kanala Bokan Dušan, koji će uskoro izbaciti klip. Obećava, sad vidit ćemo. Ali i mi smo počeli koji, još malo pa će mi jedno mjesečno. To vidi, ja sam ušao u drugi mjesec, tako da nemoj. U drugi mjesec? A, dobro, znači mi smo još mala deca za njega. U današnjem klipu testiramo, ako sam dobro Nacu shvatio, sladolede i hranu koje taj sladoled nastao. Kao, šta je tu bolja opcija? Ću jest vanilu sirovu, ubit ću te majke. Sam bi si, brate, pobrao negdje vanilu, a? Cveće, onako, daš da njemu. Aha, znači ti smo... I sad neko ima sreće dobio sladoled, neko je dobio šta pić vanile, jel'i? Šta misliš, mene više voli tebe, ću da menjamo... A tebe više voli, ajde, ja, dobro, ja sam čoko bananicu. E sad mi nije drago. Nije ti drago? Bokan, jesi probao neka čokoladnu bananicu sladoled? Nisam ni znao da ima. Ajde, kalorija ima... Aj ti sne dijete, evo da ima manje kalorije. Ali od ima 85 minuta, nema ni 100. Ne. Je, ima sladoled. Čak ima više bananice, znaš? Je. Dobro, ajde, neću biti proklet. Šta je možda da testiram bananice, brate, ne može biti bolje. E, dobro je sladoled. Na ukus bananice. Znaš šta, jedno ne može da se liže. Što? To zašto kao da je bananice zaleđeno, vidiš? Aha. Nije kao sladoled. Kako sirača te gleda? Namo, hvala. Hvala. Viš šta je drugarstvo. Tako je, širimo ljubav. Nije lošo, bolja je bananica. Ali ima ukus bananica. Mislim da sam da provam. Malo je jača bananica od njega, ima jači kik. Nice. Nice. Nisam imao pojma da ovo ima. Jel ima noblice slagove? Pa sad što ti znajdeš verovatno. A i ja ću verovatno. Ima gricko sladoled da se napravi, to samo za mene. Šta kaš, šta misliš da je bolje ovdje? Brate, dobro je soba. Ali ovdje ima više, tako da bi ja glasao za sladoled. Ujabi. Vole mi bananicu. Vole mi je bananica, mora biti veća. Jednako je bila kutija s jedne strane, s druge sladoled. Čoko banana. E, čoko banančina, onako. Redovna banana i onda. Pojedeš jednu i možeš ići kući. Lapo. Morate lepše ovo da ispolirate, lepo se vidim, ali sam gadan. Ali si gadan, jel da? U stvari, treba ga zamasiti da se ne vidim još. Aj ti prvi. Ja prvi. A, kiki ga... Lažeš da ima kiki sladoled, lažeš. Kiki sladoled, tu si kruti. Nisam jeo kiki bombone 100 godina. Znaš da ja ne volim bombone? Od malina, ovo što se menjam. A ne. Boga što mi se bezrati klipom šokiran. Da, ja rekao, ovo način standard. Daj, nešto da snimimo. Jao Bože. Šta piše ovdje? Znači, ti si inače jeo kiki bombone. Punioza. Punioza. Pa to je možda neki karakter. To je taj karakter što puni usta, razumeš, s ovim monama. Punioza. Miriše voćno. Miriše voć, pa verovatno. Šta, kek su bombone? Ja ne smijem bombone te da jedem zbog ovog... Džubreta ulepit će mi se sve. A to su karamele kao? Pa da, to su tvoje omiljene. Ajoj, znači najviše mrzim bombone, a kad su karamela onda još više. Okej, sladoled kao ne ledeni što smo kuklinci kupovali što su koštali 10 dinara. Nos. Da, da. A? No, punjenje, ti sve tijela ovo. Koji su ti braci? Naci za kameru da bacuje. Nije lošo. Iskreno. Nije toliko ne loša za bombone. Kiki je klasika bombona, brate, uvijek su bile dobre. Ja? Ali... Molim vas u fabrici da kalibrirate te punilice, evo, 4 crvene i 20 naranđasti. Naca je ono... Šta misliš, da li je jeftinije na naranđe? I sad vidi, ima jagoda i malina. Znači, jedna jagoda, to stvarno. Tri maline i onda sve ostalo naranđa, mislim. Aj, stvarno. Molim vas, crush.
da obratite pažnju. Ovo stvarno nema smisla da ovako radite. Nisu loše bombone. Dobar je Kiki. Kiki je ono klasika, old school, dobro. Ja ne znam, ovo sad prvi put je uživo to sad. Stvarno? Da. Ma ti si najsjećaš to, smo jeli kuklinci, davili se životinsko carstvo i Kiki bombone, bre. Ja nisam nikad volio bombone. Ja sam bombone ošte sam. Jeo one čokoladice životinsko carstvo, bre. Čokoladice sam jeo, ali bombone sam uvijek izbjegavao. Ne samo ove, nego sve. E, dosta je osvežavajući ovaj sladoled. Malo mi je presladak, vjerovatno zbog ovog punjenja, ali okej. Ti jedi, Nato. Evo, dok Bokar jede, ti nam spremi sljedeće. Ovo sam malo raspada. Pa da, ovo ću ja da uzmem, ovo je sladoled. Amen! E, tako mi je drago što nisam to izvukao. Mačo, sandvič, peanut butter i karamela. Molim te, Nastasija, pa ću poginem. Karamelu nisam... A šta je ovaj med? Karamela i peanut butter. Nice. Pa i sad ovo. Ti to voliš, no? Kako ne bi volio. Ovo je bokan najjači. Treba neki keks za ovo. Ovo, kikiriki. Iskreno, baš volim mačo, ali ovo mi je najgori koji si ja. E, ti si. Fantaziraš, brate. A još te ja volim kikiriki puter, brate. Ozbiljno. Trista. Ovo je malo s čokoladom, da bude više dugo sladoled. 260. A ovo je s čokoladom, zato ste reći više mi liči na Eurocream. Boka, nema me stresiraš dok jedem sladu u miru. Koliko mi na to imamo i sladu, jedemo? Šest. Ola, brate, tek smo na trećem. Još šest. Umrećemo. Dobro je. Umrećemo. Nećemo, samo daj, aj. Kako napreduješ s radovima? Isto koji i ja, jel? Mogu ti nešto reći, ne mogu da ubacim klip. Šta je? Dobro, hajde da nastavimo dalje. Jaj, daj, imamo ovaj ukus. Ovaj ukus slada, dobar je. Najs! Najljepše želje, Bogdan, a? Wow! Si znao da ima to? Šta su se oni raspištoljili s ovim ukusima, brad? Svaka čast. Nadam se će biti dobro. Aja... Bogdan oduševljen. Nije mi znao da postoji. Ja obožavam ove najljepše želje. Meni su ovo nečko, da. Prije mi je bio galeb, ali nije više tako dobar kao kad smo bili mali. Ovo. Malo sam preći rosa. Sve što radiš, radi punim srcem. Aha. Najlepša želja. Istina. Da li to piši na sladoledu? Ne. Razočaran si. To je njihov slogan ovaj frikom. Aha. Upravo si da. Mi je dosta što su uzeli... Sliku. Sve. I ukus. Aha, realno. Šta piše još? Znači čokolada. Kalorija je nešto sitno. Moram reći da ima ukus kod čokolada. Evo, daj se te probaš. Lijepi, nije se palati. Inače, da ti kažem nešto. Ovo sam čuo od Vesića. On kaže da recimo, on ne jede čokolade sa lešnicima, nego on kupi lešnik i čokoladu jede posebno. To? I onda uhvati i strpa usta jedno i drugo. Bude bolje. Vesić nije normalan. Uzmi ti čokoladu. Volim ja njega, uzmi ti čokoladu, probaj malo da staviš sa sladoledom zajedno. Neću, hvala. Možda ti bude bolje. Hoće sladoled da ti odvalim? Zato ću mi pozit. Jako je lijep sladoled. Ima ukus čokolade. Velik je, brate, koliko ima? Da. Ima ga više nego čokolade, brate. 81 gram, koliko da ima 90 grama čokolade? 90 gram. Pa dobro znam. Pa dobro, da. Ali u principu, sada je sigurno skuplje. Dobro, zahtevnije ga i održavati se. Da. Teže se pravi transport, ovo ono. Mada ni čokolade nisu tako jednostavne. Laki. E, ovo je lijepo, brate. Ovo mi je najbolji, to sad u svatri. Ne moram mi ostaj posao, no? Ne, moraš biti. Umreći su, brate. Ja ovo moram. Topi čokolada. Znao sam da imaju ovo, mislim da sam i jeo. Ja ne. Zivaju da meni ovo prvi sladoled ove godine. Zato ti imaš jasno da je bilo. Mislim, jeo sam, ono... Na kugle. Na kugle, jednom, dva put. Ali još nisam kupio sebi na štapić. Sad sam opet ja dobio. Ono što nije sladoled. Pa dobro, nema veze, pozdrav. Nema veze, pozdrav ću mi. CD Vita, taman malo da se osužim. CD Vita. Nice. Znaš da ovo nikad nisam jeo. Ovo smo kuklinci jeli ko blesavi te ledene sladolede. Ali nije bilo stid. Pa nije bila cedevita, ali bilo je koje čega. Bilo je da, bili su neki. Ne znam ni kako su se zvali čak. Zvali smo ga nosi, onaj šareni. Kalipso jeste. Ledena doza vitamina. A bio je žuti, zeleni i šareni. Ajde, promo. U ovome. Duže, sve to kao, ovo stisne pa izađe nešto. Ma ližeš sve s kartonom. Oho, izduo se. Ne, pa ćemo. Oho, ovo je dosta. Aha.
Ukisale malo. Pa će da vidite. Nikad nisam volao ake sokove. Ove... Ni sokove ne volim, ali ove smadla da nisam volao ake. Nekad si buržuj, mi sirotnje smo volili. Pa jeo sam i ja ovo sam, nisam volao. Dok nije došlo do... Ono... Kad sam imao popravo situaciju, pak smo jeli onaj best u... To je bio sladoled, brad. Pa se kao klinci, uvijek smo jeli ovo. I onda bude babi penzija. Jedemo kod babi, baba kupi alomu. Bela čokolada, banana, tako nešto. Inako upakujem. Brate, siđu, ja uzemo to, znači, hoćemo da umremo. Da pojedemo sve. I baba sad ispane, jesi gledamo nas, brad. To je baš bio hit. Ne znam da se mi ću sjećati, on je baš bio mali. Hvala, da li imam ti 4 godine. Pa ne znam, ako su istog ukusa, onda su jednako dobri, ali verovatno je bolja ovo. Pa da, onako kao ima led taj fazon, to sad. Ko voli led. Da. Znaš da svi će borati neka jedan led. Dođe tu, svi će dođe tu. Da, gricka led. I uzme onaj led, onaj ledomat, i uzme i utrpa usta i jede to. Da. Ko je to fura, ja to nemam usvatno. Dobre, tamo malo da se osveži. Kontant da je CD-vita bolja. Ali nije ovo promašaj, ovo lepo te osvrži isto, verovatno. Rade, braće Kinezi, mani. Sve što su prokupali. Aha. Haos prave. Haos prave. Či haos prave. Renoviraju ovu skonto. Da. Upadnu fasadu su skinuli krov. Biće lepo. Biće žednik. Zabranili su u prodavnici da im prodaju rakiju. Svarno. Biće žednik, ono... Las Vegas. Da im prodaju alkohol. Pa vole, siroti, brate. Kinezi, mogu se na rakijonu. Nemo, kinevati dobre rakije kako od nas. Jaki dan se tamo po Jarku. Znam isto. Jakija, jakija! Joj, boj. Prodat će njima neko lokalno. Pa normalno da prode. Oj, pa to već rade uveliko. Saka to masa skonta pa na litru i... Pa radi to već uveliko. Imaju neko kera. A to sam vidio, rane ga pirinčem, taj kera... Ima brdo pirinča pored njega. Vidio sam kilo i pa pirinča taj pas imao. Imaju brdo pirinča pored njega, a znaš zašto? Na svakom gradilištu im je to kao Amajlija da im se ne desi ništa loše. Kao pas mora da jede pirinč? Ne, nego drže tako neku životinju koju nađu. Jer to je neki lutalica odavde, razumiješ. A to je lutalica? Da, da, nije to njihov. I oni ga zavezali? Da. I onda ga oni kao hrane i brinu se o njemu. I onda se nikom ništa neće desiti na gradilištu. Ne znam ko ih je pitao, pa su mu objašnjavali. Ništa nisam znao. Zanimljiva teorija. I izgleda da vole da se cenkaju, da je kod njih ima neki običaj cenkanje u radnjama. Jel? Ja banao u farbaru i oni banali da kupuju neke cipele što su bile na akciji. I sad ostaje samo jedan par na akciji. A oni su videli i misli da će kupit, razumeš? Da. Njih petorit. Ušlo njih 20 ova, kaže, aj bokane, molim te, ostani. Ja bi tamo završio Ajriku, dobro, da. I ovaj... I sad taj jedan, kad je skonto, da više nema da je to... Da, poslednji model. Odmah, samo izvadio pare ovako i platio. I sad ovi ostali, svi dolaze i pitaju, jel mogu i ove po istoj, po toj ceni? Da, da, da. Tipo, ono su bile 1000 dinara, stvarno jeftino, a ove su 3000. A nisu ni iste cipele, ma. Da, da, jasno, jasno. Kaže, kako je sad on njemu da naplatne? On izvadi ovako lepezu para kad dobije platu i plaća. Ajde da vidimo šta ima. E, ovo je poslednji nacu, ja? A, šokolate! Šta još dve nacu? Ova sladoleda, brad. Ovo, bokana. Ala milke sladoleda, brad. Vidi, ista je. Ista, brad. Identična. Ili ovo frikomu? Ne, ovo je baš ovi što milka. Ono, ne znam, ovo je milki sladoleda. Nestle, da. Nije Nestle Milkin. Jel Milka Nestle? Pogodno za vegetarijanze. Iš! Sad ću treći bokren. Pravi ga Choco Life. Izvan EU. E, ovo je iz Poljske. Pravi se u Poljskoj. Pravi ga neki Froneri. Znači, nije nit Nestle, nit Frikom, nego Froneri. Ovde je proizvođač Mondelez Deutschland Snacks Production GmbH & Company. Dobro, znači ja jedem Poljaka, ti jedeš Nemca. Dobri za sladoled, vidim da je manje od najlepše želje, to je odmah prvi minus. Tako bokam? Buda. Nego ti Mirko kao čokoladu. Jednostavno, masa je božava. Meni na acistu to njoj je umio čokolati, pa to pijem. A meni je Milka, kao bih rekao, preslatka mi je. Ima smisla? Ima. Imaju neki prejak, neki šmek. Daj sve. Evo, znate sve. Ja moraš mi dati sve pojedi. Ma ne mogu, muka mi je. Pa bukvalno crćemo. Ja.
Jesam to već rekao na nekom snimku, to sam negde pročitao ili sam gledao na YouTube-u. Znaš zašto ekstrakt banane, ono kao što se dodaje ekstrakt, kao kuvanje. Dobro. Koncentrat. Banane. Banane. Gde se to dodaje, ne vidim neki primer. Nebitno u sladoled, bilo šta. Dobro. U tortu. Dobro. U šlag. Nije ni isti miris, ni ukus kao banana. Ti kad miš o tome? Zato što ove banane koje mi sad jedu, oh macho man. Što nisi donala odmah sve? Zamis foru. A, vi ste tamna čokolada za kuvanje. To piš tamo? Ne, ovo je samo tamna čokolada. Ovaj... Ajde ima. Ove banane koje mi sad jedemo nisu te koje su se prejeli. Da, ono to su one male samo, jel? A ove velike su neke GMO. Da. Nisu GMO, nego bukvalno zašto se banana i tako te monokulture gaje ko monokulture. Samo to gajiš na hiljade, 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 hiljade hektara, ono, tamo u Južnoj Americi. Pojavila se neka bolest, gljivica ili šta god, što je stamanilo sve. Znači, bukvalno je izumrla ta vrsta banane zbog toga, jer nije otporna, a ovo đubre koje sad jedemo je otporno na to i to raste. I nije isti ukus, nije isti sadržaj. Okej, meni je ovo malo prevelik kontrast. Kako misliš? Naranđa i čokolade, prejaki kontrast. E, bi ja trebao sad uzem prvom isto, jel? Kao u isto vrijeme. Okej. Mislim... Gorčina sa tamnom čokoladu. Naco, ajde tvori mi ovo. To je u redu, tamna čokolada, tako tamna čokolada je dobra. Jedva. Ovo me podsjeća... Ja sam čuo da je crna čokolada zdrava za nešto, ne znam za šta. A generalno je to zdravio. Uže, gleda ovo. Pa, čokolada za kuvanje, buraz. Šta nije jasno, brat? Ču polomit. Ajde imam. Podsjeća me na neki slatkiš. Ne mogu se setim koji. Apotek? Nije. Nije ni blizu. Baš još. Znaš. Svaš sam prvo, brate, ovo baš gada. Keva je pre pravila... Uff. Neću se mešati. Neku poslasticu. Onda se pojavio neki tip koji je to jeo pre 30 godina kod nje u poslastičanici, tražio da je to ponovo pravi. Aha, na mjesto. Korov naranđa se iseku tako na kriške i u nečemu se prokuvaju u nekom šećeru, ne znam nije čemu, onako malo budu kao želatinozne. I onda se u čokoladu umoče i ostaje da se... O ja. Znaš koliko to bude dobro. O, malkice me podsjeća na to, ali nije to to. Nešto drugo, ima neka kupovna. Kupovni neki slatkiš na kojem je ovo jako uče. Okej, ima previše kontrasta. Jer ovo je gorko, ovo je slatko i kiselo u isto vrijeme. Ovo je odvratno, ćeš te da se ne probaš? Ne moram. Definitivno najlepša želja mi na prvom mjestu. Ako nikad niste probali crnu čokoladu i naranđu, nemojte probati. Koliko je gadno radi. A buras, čokolada za kuvanje je jaka, ne je to... Znam, ali sam pojao, prvo sam čokolada bila dobra. I pomoranđu i pomoranđa bila dobra. Zajedno je, brate. Poješ ću ga, grao, tada se baci. Bravo, ne. To je isto drugi problem zašto sam debio, znaš? Što bih grao, tada baci? Roditelji su nas učili, nemojte bacati hranu. Nisu pričali ono deca u Africi, ali, znaš, bilo je ta priča, ne treba, sve se treba pojesti, sve što stavi u tanjir. I uvijek je bila priča, kad se dođe za ručak, izvadi po malo, pa ako ti se sviđa, navadi još. A ako si izvadio više, a ti se ne sviđa, možeš i dalje da pojedeš sve. I onda su mi tako bili naučeni. I onda kad sam, jel, odrasto, kao recimo sad 30 nešto godina, i dalje mi je žao, brate. Imam to nešto, valjda, u meni, brate, ono, joj, pojel, a zna da mi ne treba da ću mi crći, koliko sam se najao i muka mi svega. A sad već počeo polako da bacam hranu, veriš? Znam da je ono, znači tako mi je teško da mi bacim, brate. Samo da ne pojedem. Znam da mi nije dobro. Stavi u frižder je. Ne, brate, to sad lupit ću nešto, ne moram staviti u frižder. Tamo ste reći, ovdje nije sladoled. E! Dobio sladoled. Plazma. Sladoled bogat komadićima plazme, čokolade i lešnika. Što dola dve kačke, to i ona uzme malo. Neću ja, hvala ti. Šta ti misliš, bokom šta je bolje? Ja, inače, vidim kakav je to plazma. Ona minis. Mini, ali obična. Aha. Obična mi je dobra, čokoplazma mi ne leži. Ne znam zašto. Meni je ova najbolja. Čokoplazma, džene, ona slana mi je... Ne znam, slanu nisam nijel ni. Ja sam probao kobe jagu. Nemoj ni probati. Slana je, znači... Čokoplazma, mislim, nešto se ne slažem sa njom, ne znam zašto. Ove obične plazme mogu pojesti 3 tone. Klasika plazma, ne možeš pogrešiti. Imam problem... Generalno, ako kupim nekad mlevenu plazmu, jako toga imam u kući. To ne može stajati duže od jednog dana u kući kod mene. Pojedeš? Da. S mlekom? Da. I to pojedem do tačke bola. Ne umem da stanem. Jako fino. Plazmu i mleko ne umem da prestanem da jedem i ne znam zašto imam tu bolest.
Pa fino je sve, ali konkretno to, znači meni je tegla Nutella može stajati godinu dana. Još ću je ponekad, razumeš, ili ne znam. Specifično je. Kao, šime bi ja Nutella? S hlebom, na to našo nam. Nema veze, ne mora biti, lupio sam, razumeš, nadrobim ja i mlijeka pa pojedem veknu leba i mlijeka, nego... To nikad nisam nadrobio, moj keto non stop. Šećera i mlijeka i leba. Ja ovo što, hleb, znači, hleb inače ne volim, a hleb i mlijeko mi je katastrofa. Brate, ja sam to uživao na tome kuklinac. Znači, to mi je... Ti slud. Valjda je to neka kao fancy verzija ovaj, mlijeka i leba, mlijeko i plazma, pa me zato toliko radi. Hoćemo onda da se ovaj, sumiram. Ajde, sumiraj utiske. Meni je najbolje bila najlepša želja. I meni isto. Sladoled. Sladoled. I posle toga bananica. E sad, ja ne znam šta sam ono jeo. Ti Milku nisi probao, okej je bila Milka, znači ima ukus čokolade, ali meni generalno to nije. Čak mislim da je Milka sladoled bolji od čokolade. Milke, a to zato što ja ne volim Milku. Znači nisam tu baš melodalno. Ali definitivno mi najbolje želi i meni. Znači to je prvo mjesto. Drugo mjesto da kažemo, ajde, šta bi dao drugo mjesto? Ali bananica je bilo okej. Okay. Da, bananica je bilo okej. Mačo je bio okej, okay, ali mačo ima bolje. Definitivno crna i bela čokolada, mačo je ubedljivo najbolji. Ništa ljudi, ne bi se zadržavali. Eto, čuli ste šta nam se najviše svidjelo, šta ne. Vi pišite u komentarima šta se vama sviđa, šta se vama ne sviđa. Udišeš. Udišem malo plazme. Ajde da ponovimo Sakijevo izlaganje od malo pre, svako ko naruči nešto sa shopa. Do kraja dana je gratis pop socket, tako da stubri.com/shop. Majice, duksevi. Idi kupi da biš pop socket gratis. Maskice za telefone i onda na maskicu pop socket. Ćao ste!